Naš prvi i osnovni zadatak je da budemo u skladu sa mogućnostima u funkciji interesa i potreba građana, istakao je zamenik predsednika opštine Siniša Filipović, predsedavajući analizom sistema 48, gde je ove sedmice fokusiran rad javnih preduzeća vodovod i kanalizacija i direkcije za izgradnju opštine, kao i ustanove Dom zdravlja. Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija izvestilo je o izvršenju zaključaka operativnih vanrednih zadataka. Tako će ovo preduzeće do 1. juna po utvrđenom rasporedu izvršiti obavezu baždarenja svih vodomera kojima je istekao zakonski rok od 5 godina. Također je dostavljen izveštaj o naplati potraživanja za utrošenu vodu, a poslednji procenti naplate izgledaju ovako. Građani domaćinstva 90%, građani i samostalne zanatske radnje skupštine stanara 83% i privreda 88%. Dalje, u izveštaju su zabeležene isporuke i rezerve vode u protekle dve sedmice, zatim tabelarni prikaz analiza pijaće vode u kome je od 20 uzoraka samo kod jednog zabeleženo neznatno uvećanje bakterija koje ne utiče na ispravnost vode. U izveštajnom periodu dežurne ekipe ovog javnog preduzeća bile su angažovane na sanaciji 30 havarija na kućnim priključcima i 5 na mreži. Zadatak Direkcije za izgradnju opštine bio je da organizuje prezentaciju tri studije, tehničke regulacije saobraćaja u Inđiji, javnog saobraćaja u opštini i izgradnje podzemne parking garaže, što je stručni tim Novosadskog fakulteta tehničkih nauka i uradio. Od 10. do 24. januara direkcija je realizovala 53 intervencije na javnoj rasveti i 40 intervencija na vertikalnoj saobraćajnoj signalizaciji. Inače, u prošloj godini ovo javno preduzeće umesto za izgradnju novih objekata za 1025 intervencija u vertikalnoj saobraćajnoj signalizaciji potrošilo je skoro 1.300.000 dinara. Većina oštećenja na znakovima i stubovima su posljedica vandalskog ponašanja, a većina počinioca ostane neotkrivena. Ali i kada se utvrdi ko je iz obesti napravio materijalnu štetu, teško je naplatiti. Ovim povodom javnost je upoznata sa dopisom Okružnog javnog tužilaštva u kome se navodi da se jedna krivična prijava odbacuje jer su utvrđeni počinioci maloletni. Na drugoj strani kod parkiranja izgleda da je uveden kakav takav red. U prošloj godini ostvaren je ukupan prihod od skoro 12,5 miliona dinara. Ono što nije u potpunosti rešeno je efikasnija naplata takozvanih doplatnih karti, jer od 9.747 izdatih naplaćeno je samo 3.572 ili nešto manje od 37%. Od investicija koje vodi direkcija u centru pažnje je izgradnja nove sportske hale i dinamika radova kako bi se dostigli zadati rokovi. Domu zdravlja u protekle dve sedmice građani su uputili samo dva pitanja vezana za hirušku ambulantu i nemogućnost da se sanitarni pregledi izvrše u ovoj ustanovi, a što je u domenu viših zdravstvenih institucija koje određuju nezavisno od opreme ljudskih resursa ko će to da radi. U izveštaju o radu ove zdravstvene ustanove saznajemo da je u prvih 26 dana tekuće godine obavljeno ukupno 18.713 pregleda. Najveći broj je u ambulantama opšte prakse 3.086, sledi pedijatrija sa 2.843, a zatim medicina rada gde je obavljeno 2.245 pregleda. Ukupan broj pregleda u 8 mesnih ambulanti je 5.249. Predsedavajući analizu sistema 48, zamenik predsednika opštine Siniša Filipović utvrdio je sledeće zaključke. Javno komunalno preduzeće vodovodi i kanalizacija obavezuje se da utvrdi odgovarajući ritam zamene vodomera kojima je istekao rok baždarenja kako bi se završilo do 1. juna. Takođe, ovo preduzeće treba da promeni mesta uzoraka za analizu, čime bi se formirala reprezentativna slika stanja pijaće vode. I treći zaključak koji se odnosi na vodovod je obaveza da se izveštava o preduzetim merama i efektima vezanim za gubitke vode na mreži i za aktivnosti u postupku efikasnije naplate potraživanja. Direkcija će analizirati sve elemente angažovanja pauk vozila kako bi se razmotrila potreba kupovine sopstvenog specijalnog vozila za uklanjanje nepropisno parkiranih automobila. Za sljedeći sastanak analize sistema 48, direkcija je u obavezi da dostavi izveštaj o radovima na izgradnji krila zgrade opštine. Javno komunalno preduzeće Komunalac dobilo je dva zadatka, da za 8 dana dostavi informaciju o finansijskim efektima separacije i reciklaže papira i PET ambalaže i da u roku od 72 sata opere ulice od soli i rizle. Javno preduzeće Ingas ima obavezu da potrošače detaljno i jasno upozna sa metodologijom obračuna cene i
potrošnje gasa, s obzirom na to da mnogima nisu jasni računi u kojima se iskazuje potrošnja i obračun aktuelnog i odloženog plaćanja. Predškolska ustanova Boško Buha treba da izmeni avansni način plaćanja. Odeljenje za inspekcijske poslove u obavezi je da radno vreme inspektora prilagodi potrebi kontrole i u poslepodnevnim satima kao i vikendom. Opštinska uprava, odnosno nadležna odeljenja, treba da dostave izveštaj o statusu ugostiteljskih objekata u Starom Slankamenu, čijom izgradnjom se osujećuje urbanistički plan za izgradnju ove turističke destinacije. Na sljedećem sastanku analize sistema 48 izveštaj o radu će podneti javna preduzeća Ingas i Komunalac kao i opštinska uprava.